da će se ovaj čitav proces završiti? Jeste vi verovali u ovakvu odluku? Priču o plagijatu Siniše Malog želim da počnem pozdravom za Aleksandra Obradovića, zatočenika režima Aleksandra Vučića. Veliki pozdrav za našeg heroja Aleksandra koji je zatočen u Valjevu i koristim ovu priliku da zahtevamo od Aleksandra Vučića da koliko večeras, ako je moguće, oslobodi pritvora jednog hrabrog čoveka koji ukazuje na potencijalni kriminal u samom vrhu vlasti. A sad ću da vam kažem o doktoratu. Da nisam verovao, ja se ne bi borio poslednje 3,5-4 godine. Kad sam shvatio da kolega Raša Karapandža iz formalno pravnih razloga ne može da podnosi žalbe, jer nije stalno zaposlen na Univerzitetu u Beogradu, bio sam u kontaktu sa njim i onda sam ja preuzeo tu ulogu da na osnovu njegove analize, koja je bila briljantna, i velika zahvalnost mora da se uputi Raši Karapandži, kolegi, mi smo se borili i podnosili žalbe na koje na početku niko nije u prethodnom rektorskom kolegijumu nisu nalazili često shodno da vam odgovore na žalbu. Međutim, mi smo bili uporni i podsjetio bih na situaciju kad je elektronski jednu, to je prethodna žalba, žalbu potpisalo 800 profesora univerziteta. Znači, to je jedna armija. Prosto ljudi koji su rekli ovo što je rekla profesorka Bogdanović, da je nešto što je bilo očigledno zataškavano, gurano pod tepih. Iskoristio bih ovu priliku da kažem da su ovde postojali uzbunjivači, Raša Karapandža pre svega, koji je plaćao cene tako što su tražili da on bude otpušten. Ja sam plaćao cene i još uvek, sad ću morati čak i sudske sporove da vodim, da pokažem da nisam bio NATO plaćenik, da nisam prešao na stranu NATO pakta, da nisam sa porodicom bežao i tako dalje. Tu su gadosti razne priče, sa idejom da se diskredituju ljudi koji ukazuju na očigledan plagijat. I ovo što kaže profesorka Bogdanović, moramo da kažemo da je ministar finansija, koji je kod nas na univerzitetu samo student u pokušaju da doktorira, intelektualni lopov. To je prava reč koja mora se koristiti, to nije uvreda. Znači, ovo je pokazano kao, to sam nekoliko puta već rekao, kad kradete u banci novac, vi ste lopov, razbojnik. Kad odete u biblioteku i kradete tuđe, intelektualnu svojinu, tuđe tekstove, tabele, razmišljanja, ideje, zaključke, vi ste isto opljačkali intelektualno blago. I sad je to zvaničan stav Univerziteta u Beogradu. Da ne bih oduzimao vreme sagovornicima, ću da stanem, a mogu dosta da pričam.